Iskoristio bih priliku da izrazim veliku zahvalnost Ministarstvu privrede koje je podržalo i prepoznalo značaj ovog projekta. Prethodni izgled trga nije bio funkcionalan, nije zadovoljavao potrebe građana Čantavira ni u jednoj oblasti. Značaj ovog samog završenog projekta to je da smo dobili jedan uređen pijačni prostor, da smo podigli kvalitet života, da smo podržali stare zanate koji će da izlažu svoje proizvode. Sada dobili su jedan moderan, savremen, više funkcionalan i reprezentativan uređen javni prostor.